Pitali smo ChatGPT da nam kaže kojih je to 10 najboljih košarkaških trenera svih vremena, a da tamo proverimo i da li to Kumara zna. Kume, kakav si mi sa košarkom i sa stručnjacima? Ja mogu da nabrajam Srbe. Srbe, pa ima ih i dosta na ovoj listi. Mislim da ćeš biti uspešan ako kreneš sa njima. A brate, ako ko zna košarke, znamo mi! Normalno, zato krećemo od... Željko Obradović. Željko Obradović je na prvom mestu, kaže ChatGPT. Brate, Željko jeste stvarno najbolji, brate, neka mi oprosti i majka, neka mi oproste svi, ali Željko stvarno je najbolji. Ko ti je sledeći pik? Duda. Duda Ivković je na 4. poziciji. Dobro, znači idem u top 5, znači krećem. Bravo, odličan si. Drži se Srbija, to ću da ti kažem. Karipešić. Kari Pešić na poziciji 8. Znači ima i Kariše. Aha. Čoče, je li moguće već 3 Srba? Pazi, od 10 ima ih još mnogo. Nemoguće. Znači, znaš gde da gađaš? Aleksandar Nikolić. Bravo, ima i dvoranu po sebi. Aleksandar Nikolić nalazi se na 5. mestu. A što hoće da mi kažeš da nema Duška Vujoševića tamo? Duleta Vujoševića? Nema. Brate, to je gorenje, brate. Znači, za grobare gorenje. Pa ali dobro, je li osvojio neku titulu ili se računaju samo Final Four-ovi? Jel ima blata? Nema ni blata. Nema ni blata, brate. Nema ni ni blata. blata. Ne. Ettore Messina. Ettore Messina je na 3. poziciji. Dobro je, to je to. To je to. Da li znaš ovoga na broju 2? On je jako interesantan, a trenutno ima jednu vodeću poziciju u srpskom sportu. Božo Maljković. Božidar Maljković je na 2. mestu. Božo osvajao, brate, Evroligu isto milijardu puta. Na 2. mestu. Jo, kako nisam Božo znao odmah, brate. Čekaj, ti pomognem sa ovim nekim strancima. Da li znaš nekog od Izraelaca? Pini Gershon. Odmah si ga pogodio, znači na 6. poziciji. 3 titula Evrolige sa Makabijem. Idemo! Da li znaš jedinog Španca na ovoj listi? Trenutno nema angažman. Aktivan je. Pablo Laso. Pablo Laso je na broju 10. Brate, Pablo Laso. Kume, vidim da se već mnogo mučiš. Fale ti 7. i 9. Hoćeš da ti kažem ko je na 9? A brate, ne znam, ne mogu da pogodim više, ja nisam siguran. Andrea Trinkieri je prema ChatGPT-u na broju 9. Gospode. A recite nam vi u komentarima ko može biti na poziciji broj 7. Kum se dobro pokazao večeras. Calcio Esco. Ukucajte promo kod DEBELI i iskoristite 10% popusta na svaku kupovinu.